večeras ćemo se predstaviti Nikola Savić, evo nešto malo drugačije, pesma Neka voli, izvođača Petra Nedica, izvođača. Ćemo malo da živimo večeras, ajmo. Paziš na to i trudiš se da to bude kako treba, tu stvari jeste ceo catch ove pesme.
Ali ovaj, ako ćemo sad pričamo o detaljima, ali ako ćemo pričamo o cjelokupnom utisku, utisak je odličan i to je baš ono što onako, kaže, konvencijalno opevanje za nastupe koje treba se praviti. Sam već te donesi para i treba se upe te donesi. Samo, ako si zbog nečeg došao u školu, ne falširaš, ne znači nemaš falš, nemaš internativni problem, imaš samo možda da se izboriš s tim nekim ukrasom, eto. Mislim da na tom treba još u budućnosti da radiš, onako na preciznosti, ukrasu, prilera, čega god, a sve ostalo je baš što ti treba. Evo, da ti kažem ja, za svaku pohvalu je to što neko ko dobro peva, dobro vlada scenom, dobro izgleda, ipak dođe u školu da prode još malo. To znači da imaš svest. To je super stvar i tako treba razmišljati o životu. Da uvek gledaš sebe da ne dogadaš. Mislim, ovo je super stvarno. Ovo je za ono što se radi u Srbiji, ne dovoljno, nego više nego dovoljno. Ti si shvatio da ti malo nešto fali, to ti znaš i možda nije ovdje. A to je super, da si to, da imaš tu potrebu da se nadograđuješ. Isto je ono što bih hteo da kažem, to je da je super što ova škola ima različite pevače. Znači, pevače koji pevaju, koji su i narodnjaci, i rock, i R&B. Dobro je što smo konačno shvatili da se muzika deli kao i pevači na dobre i loše, a ne na narodno zabavno rock, R&B i ostalo. Znači, svaka pohvala za školu, a tebi je sve najbolje. Malo, sitnice su samo u pitanju. Nikola, sve pohvale, ti znaš na čemu treba da radiš i moj savjet je da budeš malo povredniji. Da nastaviš, sve ostalo znaš i još jednom bravo. Hvala.